Sada vas upoznajemo sa Različkom. To je lutka koja mnogo govori bez jedne reči. Ona nas podsjeća na to da je svako dete posebno, ali i da zaslužuje makar približno iste uslove života. Pre svega život u svojoj bezbednoj porodici. Gledamo šta nam još poručuje ova lutka. Ovo je Različak. Bori se za vidljivost svakog deteta u Srbiji. Trudi se da se dečiji glas čuje, sasluša, razume i uvaži. Poruka je da su sva deca različita, posebna, drugačija, vredna, u isto vreme i ranjiva, osetljiva, potrebna je naša pažnja, podrška, briga. A s druge strane, deca mogu često da nas iznenade i svojom snagom i svojom kreativnošću. Mreža organizacija za decu Srbije okuplja preko 90 udruženja sa 20.000 dece i 10.000 roditelja, koji se svakodnevno bore za svoj bolji položaj. Svako od nas želi da njegovo dete bude otporno i snažno i da može da se snađe u ovom društvu. Ovo naše društvo može da bude ponekad jako surovo. I mi želimo i kao roditelji, i kao organizacije, i kao društvo da imamo decu koja odrastaju u jednom okruženju koje je bezbedno, gde se promoviše solidarnost, tolerancija, saradnja. Zbog toga je mreža organizacije za decu Srbije na konkursu odabrala Različka. Kažu da ih je asocirao i na cvet Različak koji je ranjiv, lep, izdržljiv, poput deteta. U samu izradu Različka bile su uključene žene, mame, samohrane majke. Lutak se pravi u Užicu od recikliranog tekstila, pa je svaki apsolutno poseban. Kartica koja se nalazi u džepiću na Različkovim leđima podseća nas na to da obratimo pažnju na svoj odnos prema drugima, da manje osuđujemo, a više razumemo. Zbog toga smo nedavno i pozvali najmlađe da osmisle strip u kome će biti Različak glavni junak i dobili smo jako lepe, zanimljive crteže, jako zanimljive priče. Deca su prepoznala Različka, prepoznala su poruku i tema je bila igra i zapravo su pokazala da bez obzira na razlike, na posebnosti, deca treba da se druže zajedno, da se igraju. Uz razumevanje je potrebna i konkretnija institucionalna pomoć. Nisu sva deca u svojoj porodici, sa svojom porodicom. Nemaju sva deca one neke osnovne uslove, krov nad glavom, radni sto, igračke. I to je ono sa čime se mnogi naše organizacije suočavaju. Na sajtu Mreže organizacija za decu Srbije svako može da prati život i aktivnosti Različka, ali i da sazna na koji način može da dođe do svog.